Possible ljudi moji den. I evo sam kao što ti danas, danas igramo SGSG na MCSG-u. What the fuck? Zabagovao sam previše. Ali ljudi, nema veze. Igramo na mapi Winds of Change. I danas, tačnije jutros kad sam ustao, sam bio u smislu, fuck, ja sam jučer zaboravio da snimim video. Oh, fudging nades. I došao sam malo na YouTube i čitao sam komentare na prošloj epizodi. I dosta, baš ono, dosta vas je pisalo Dex, gde je SG, ajde snimaj SG, tako da, evo da sam na SG-u. Ali, pre ovog sam pokušao da snimam bar jedno 700 puta, dobro ne baš, ali bilo je dosta puta. I imao sam previše sreće, tačnije nesreće, i bukvalno nisam mogao nikog da ubijem. Prvo što je server previše lagovao, znači server je ghostovao, svi su ghostovali, znači bukvalno ono slideshow kako bi ja i Daki to nazvali. Ceo server ghostuje, svi ghostaju, svi se teleportuju po mapi i to je previše annoying bilo, tako da sam odlučio da prestanem i onda sam se vratio nazad. Pokušao ponovo da snimim klip, ali smo onda dobili lika koji je hackovao, koji je imao no knockback, pa smo onda dobili lika koji je koristio kill auru, pa smo onda uništili dva team. I došao nam je random lik i ubio nas je. I onda sam ja odlučio, hej, hajde da pozovem nekog da timuje sa mnom. Tako da evo nas, u gejmu smo sa MC Farohom, možda ga znate, možda i ne, ali možete postati njegov kanal dole u deskripciji, možda ga stavim ako se setim, ako ne jebg, samo ukucajte njegovo ime. Šta se ovdje dešava? Ne, MC Faroh je crkao. Okej, okay, ipak nemamo teammate-a, zaboravite na sve. Alright, time to kill myself now. What the fuck? You know how weird it looks with your outfit and the skin in general? Allahu Akbar! You're a god, I fucking love you. Ja sam pomislio da ćemo imati teammate-a, ali shit. On je crko i vjerovatno ću i ja da crknem. Šajn se, ja ću pokušati da pobedim ovaj game. Zato što sam se vjerovatno dovoljno zagrejao. Inače, sve te likove koji su me uništavali sa njihovim prelepim hack clientima, uvijek ih onako ostavim na 2-3 srca i onda počnem da rageam kao ludak zašto ih nisam ubio, imao sam ih. I onda skontam, oh fuck, pa on je bio hackster. E sad, ako ubijemo ovog lika, imat ćemo full iron, tako da to će biti odlično. Hajde da ga malo lovujemo sa ovim strelama. Oh shit! Evo, o ovome vam pričam, ljudi. Ovo mi se dešava cijelo jutro. Znači, cijelo jutro, znači, evo, videli ste, sami ste svedoci da je ovaj lik hakovao. Bukvalno se speed upovao do mene ovako, zašto bi ja hodao po ovoj vodi kao svaki normalan svet? Hajde da ja uključim moj hack client. I to se dešava dosta često ovih dana na MCSG-u, tako da, eto, o tome vam pričam u cijeloj ovoj epizodi. Znači, stvarno danas nemam sreće. Juče kada sam pokušao da snim, preključe kada sam pokušao da snim klip, jedan game je bio dobar, ali bukvalno nisam dobio ni jedan heal, samo sam došao u deathmatch i ubio Norvar lika i nisam to htio da uploadujem zato što je akcija bila katastrofa. A čak nisam pričao ni o kakvoj temi i komentar je bio bluh, tako da, to nisam želeo da uploadujem. Ali, ako vidite ovu epizodu posle one, znajte da nisam mogao da stignem da snimim jednu drugu, tako da, da. Ok, bar smo uspjeli da ubijemo hakera, nadamo se da nema još više hakera u ovom gejmu. Eno ga lik, koji ima samo chestplate, znači bukvalno samo chestplate. Oh, shit, ipak nije. Ako njega ubijemo, neće biti full iron. Treba nam, ok, hajde da dobijemo ovaj kill. Hajde da dobijemo ovaj kill. Uradit ću sve u životu samo da dobijemo ovaj kill. Ne, oni timuju, oni fucking timuju. Da, ovi su tim. Nice! Nice! Ajde da crknemo. Da li da se ubijem samo? Da li da se samo ubijem u istoj sekundi sad? Ili da nastavim da ih fajtujem, da pokušam kao da ubijem sve kidove koji imaju 5 godine i sede onako u svojoj stolici kao pa mogu bi da ubijem ovog lika, vidi ima lep skin. To je način razmišljanja današnjih MCSG igrača. Da ne kažem kidova zato što je to previše koki i cringy. Je li ono 5 lika tim? Da li je ono 5 lika tim? Ljudi, šta nije u redu s MCSG-em? Da li neko može da mi pomogne i da mi samo saopšti šta nije u redu sa SG-em? Znači, molim vas, recite mi šta nije u redu sa glupim SG-em u posljednje vreme. Tamo imamo full iron lika. Ja sam bukvalno sada ovako ušao u monitor zato što mi je previše mračno tamo. Jer koristimo glupu djošinu teksturu u kojoj nema color map. I hajde na brzinu da prebacim na druge teksture ili bolje ne. Ili bolje da. Ok, stavit ćemo na brzinu drugu teksturu. Ok, please, please da me neko ne ubije. Cookie pack. Ajde, cookie pack će da mi spasi život. Please. Please.
nemoj da krešuješ, nemoj da krešuješ. Znam da si dobro, znam da si dobro, dečko. Okej, okay, dobro, dečko, nije se krešovao, nice. Ali, dolazi nam Muhammed, koji je full poop, i lik koji je skoro full iron. Šta ćemo da radimo? Da li ćemo da napadnemo skoro full irona ili skoro full poopa? Hajde da napadnemo full irona i da ga uništimo bukvalno. Okej, okay, ja sam sada full iron, nice. Okej, okay, to je to. To je jedino što mi je danas trebalo. U, full poop, full poop, full poop. Muhammed tr. Zašto on stalno... Aha, on hoće tim. Aha, nećeš tim sa mnom. Nope! Nećeš timovati sa mnom, ako se ja pitam. Moram da dobijem ovaj full poop kill da bi nas ostalo šestorica. Zašto 13 ljudi spectate ovo? Da li neko streamuje? Da li ono bio neki stream team? Ja mislim da ono bio neki stream team, 100%. Onaj lik se tamo stekuje. Ne, oni su team, ne, nisu team. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. To je to, idemo na clean up. Okej, okay, nije clean up, ovelik je full. Ali nema, nema mnogo dobar sword. Ima strele, za razliku od mene, i nemam strele. Samo ne želim da umrem ovde. Okej, okay, to je to. Da li ovde imamo neke, neke zanimljive stvari? Imamo malo strela, to je to, bežimo odavde u istoj sekundi. Jer ne želim da me neko clean upuje. 4 srca sam manje od ostalih, vjerovatno su svi full HP. Evo ga lik, ne, priviđa mi se. Omg. Previđaju mi se likovi, da li smije da se ovo radi na MCSG? Mislim da ne smije. Onaj lik je tamo skoro full iron. Dobro, nije baš, ali... Hajde vidimo šta je bilo u ovom dead pile-u ili kako se to već zove. Da li ima nešto za mene što bi ja mogo da iskoristim? Zapalit ćemo samo ovaj chestplate ili ću ja da ga uzmem. Da ga neki drugi lik slučajno ne uzme. Okej, okay, nice. I to je to, ljudi. Meni preostaje samo da, da pokušam da dobijem ovaj recording. Zašto ja stalno pomišljam da mi neki lik ide, a kad pogledam nema nikog? Okej, okay, weird shit is happening right now in the house. Evo ga, full poop. Nadamo se da nije haker. Jeste haker, ali smo ga dobili. Oh shit. Znači, bukvalno. Ja ne znam šta je sa MCSG-om u poslednje vreme. Ne znam, a i ne zanima me, ako ćemo iskreno. Bukvalno me ne zanima više. Ja ću da igram dok mogu. Oha. Ne, to vjerovatno znači tim. Ali ne, nećemo tim. Nećemo tim sa oha likom. Adam! Adam! Nećemo lik sa Adamom. Ne, Adam možda znači... Ne, oni su Mustafa i oni su vjerovatno neki džihadisti ili tako nešto. Tako da hoće da nas unište sve ovde. Help! A, on vjerovatno ima teammate-a kog zove. Orata! Adam! Zove bukvalno sve drugove da mu pomognu. Ali to se neće danas desiti, liče. Ti ćeš da crkneš i... Vaš džihad će da prestane, dek će vas uništiti. Ovo je previše vređenje na nacionalnoj osnovi. Ljudi, ne, prestat ćemo. Okej, okay, prestat ćemo, ljudi. Ja nisam glupi racist shit, tako da, ono. Ako ima nekog od vas koji si džihadisti, ja se izvinjavam. Nisam hteo da vas... šajim se, ljudi, ne, prestat će, prestat će. Evo, prestajem. Prestajem u istoj sekundi. Ja samo želim da ubijem ovog lika i to je sve što, to je sve što mi treba danas. Sve što mi treba danas jeste da uništim ovog full chain lika. Dobro, nije baš full chain, ali šta je ovo bilo? Kakvi su ovo hitovi? Kakve ovaj lik hitove zabija? Ovo malo čudno izgleda, mada nećemo odmah da hackizatujemo. Dok ne budemo sigurni da hakuje, a vjerovatno nekako je, samo možda je dobio kombo zato što je dobio prvi bow hit. On će samo da beži vjerovatno zauvek. I nikad me neće fajtovati. Ne, brate, nemoj to da radiš. Ako to nastaviš da radiš... Šta da radim, ljudi? Šta bi vi radili u ovoj situaciji? Da vam kid koji zove sve svoje drugove... Adam, moj ota, help, me, verovatno bi se ubili. Da. Znam, ali ja neću. Ja ću da... Ja ću da ovdje malo chillujem. I da... Bar pokušam onako... Ako ništa drugo, da nađem nekog drugog lika kojeg ću da ubijem. Jer ovog lika ne vredi targetovati. Ako nastavim da ga targetujem, verovatno ću da ostanem bez svojih živaca zauvek. Tako da ćemo da se opustimo ovde i da bacimo dajmonde. Zato što imam previše. Šalim se, nećemo baciti dajmonde. Ovo je bila samo šala mala. Ovo ide tu, ovo ide tu i bacit ćemo ove secondary ako nas neko ne ubije, ako nas neko ubije da ne dobije moje cool iteme. I idemo na spawn.
To je jedino što nam je danas preostalo da uradimo. Ova epizoda se baš dosta odužila. Či vidim da pada mrak na SG-u, znam da je epizoda dosta dugačka, ali nismo snimili klip 100 godina, tako da hajde da proverimo da li nas DMC Fara koji čovjek spektatuje nas. Nismo snimili klip 100 godina SG, tako da zaslužujete da gledate ovu epizodu duže nego inače i nadam se da će vam se svidjeti. Ja se jedino nadam da nas neće naći neki Mustafa Turkey hacker, tako da ono, eno ga onaj lik tamo, full chain, ostali ne znam gde su i ne pokušavam da ih nađem još uvek, ali možda i nađemo nekog, hajde da proverimo, znači ovde u blizini nema nikog. Ja ne znam da li je MCG zabranio ovaj F3 i A, ali nema veze, OMG ovaj lik hoće team sa nekim, ako se oni timuju, ja ću da budem najtužniji čovek na svetu, ali bukvalno. Najtužniji čovjek na svijetu. Meni treba food. Ja ću da ostanem bez hrane zauvek. Nemam strele, tako da idemo da ih kraftujemo i onda ćemo možda da nađemo nekog. Često kada stojite ovako AFK na spawnu ili nešto kraftujete, često dođu likovi, tako da hajde da ih prizovemo. Lik! Maybe, a ne. Već sam pomislio da imamo likova, ali nope, to je bio samo fake alert i nismo dobili nikog. Ali bukvalno nikog. On je tamo lik Haruka, Matu, Shoot, RCP. Lik ima 2 ping. 200 ping, tako da ono. Ljudi, da li da ovdje katujemo pa da se javimo kada dođe lik? Zato što će ovo vjerovatno da se oduži. Okej, okay, ljudi, mislim da smo našli ovog lika. I refill. Refill je na spawnu. Hajde da vidimo šta ćemo da uradimo sa njim. Nope. Ima Dakijev skin, je li to Dakijev skin? Jeste, to je Dakijev skin. Ubili smo ga, nice. Pokupit ćemo njegove iteme i idemo real quick na spawnu. On je lik, vjerovatno nikad neće da dođe. Vjerovatno nikad neće da dođe da nas fightuje, tako da ću ja vjerovatno morati da odem po njega. Ili ćemo očigledno da samo sačekamo, samo ćemo sačekati deathmatch koji počinje veoma, veoma uskoro. Imamo dosta hrane, da uzemo diamonde ovde. Please, još malo diamonda. Još jedan diamond. Ne, nemamo još diamonda. Fuck. Dobro, stavit ćemo ovo ovde i čekamo deathmatch. Čekamo deathmatch, mogao sam dodam na neku rutu da nađem neke malo bolje iteme. Ovaj lik će vjerovatno sada da bude full iron. U stvari, vjerovatno će svi da budu full iron i vjerovatno diamond sword, tako da moramo da se malo stekujemo. Čak i ako sam dovoljno stekovan. Mali je problem to što imam samo jedan gapple, ali nema veze. Idemo. Idemo na spawn, tačnije na deathmatch, junački, šta god bude. Ja ovu epizodu moram da uploadujem, zato što smo... u ovoj epizodi smo našli dva hakera, sam imao malo više sreće nego inače. I da, ja ću njih da ostavim da se fajtaju. Ovo je bukvalno najgore mesto na Winds of Change. Znači, najgore mesto ikada na Winds of Change mapi. Tako da, okej, okay, nokovali su me nazad. Oni će da timuju, verovatno. Da, timuju, to je to. Oni timuju, nice. Nice, oni timuju, for fuck's sake, i ovaj lik me je ubio, naravno, i ovaj lik je ladno pobedio. Najgori lik... Okej, smirat ću se, ljudi. Hvala svima koji ste pogledali ovaj klip do kraja, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like. Ljudi, to je bilo to, da ste uživali, ako jeste, ostavite like. Mi se vidimo u sljedećem, ja ću da pokušam sa njim da odigram još jedan game, ako bude nešto, bude, ako ne, fuck off. Vidimo se, po...